Vi ste? Ja sam Erhan Jusufi, dolazim od Makedonija, igram 30 godini, slobodan stil, moj stil, ne kopija. Izvolite. Dobro večer. Zovem se Erhan Jusufi, dolazim iz Makedonije, grada Gostivar, plešem slobodan stil. Super, izvolite. Your music instructor. Odličan je, ovo je odličan. Profi. Pa moram reći da sam vas kojim slučajem video u nekoj diskoteci, ja bih rekao, ovaj čovjek stvarno super igra, ali s obzirom da sam video na sceni gde važe neki drugi zakoni, ne mogu to da kažem da je ostavilo tu vrstu utiska na mene. Nisam siguran da je u odnosu na druge, nesumnjivo je talenat, ali u odnosu na druge mlade plesače s koreografijama, ima ih jako puno, prošlo ih je jako puno. Ja mislim da nije za danje tog takmičenja. Koliko ste vi provodili u diskotekama? 30. Prvo sam u Vrši, 80 do 85, onda u Umagu, 86 do 90. Prvi rat, onda u Zagrebu prvo mjesto sam dobio i počeo rat i tako je propao karijera. I sad je došao vreme da se javim u javnosti. To svakako jeste vi, to je vaš ples, rekli ste i sami na početku da je to slobodan ples, ja se sa vama slažem. I do sada ste stvarno pokazali da je to jedinstveno. Ja bih vam dala šansu. Evo, Danica, Ja moram da glasim zato što imate jedno ne i jedno da, ali sa dva ne idete dalje. Opet vam hvala. Hvala vama. Hvala vam.